Šuma peva sa Teom Nikolić o prirodi i stramputicama. Ponedeljkom od 14 do 15 samo na radio aparatu. Šuma peva. Dobar dan. Slušate nas i ovog mirnog prazničnog dana kada se jako brzo prolazi kroz Beograd, tako da iskoristite priliku, prošetajte se, manje zagušljivo, manje bučno, lepše sve u svemu. Danas su sa mnom ljudi za koje pretpostavljam da znate ukoliko pratite Šuma peva i sve ostale, da kažem, zelene inicijative koje postoje na društvenim mrežama, koje nam omogućavaju da se tako okupljamo. Sa nama su danas Walking by the Earth, Marija. Zdravo, Marija. I sa nama su Dana i sa nama je danas Filip. Zdravo, Filipe, podigla si mikrofon, reci zdravo. Zdravo svima. Zdravo, zdravo Marija, reci ti. Ja, to si, ovo si verovatno ti. Ja bih voljela da se vi sami predstavite. Znači, šta je Walking by the Earth? Marija, izvoli. Hvala. Pa prvo da se zahvalimo Šuma peva i te što nas je pozvala danas da ispričamo našu priču i da podignemo moral našim zelenim drugovima svuda po Srbiji i šire. Walking by the Earth je inicijativa koju predstavlja naša porodica. To smo Filip, ja i naše tri devojčice, Isidora, Magda i Žanka. Walking by the Earth je u stvari jedna ideja, jedan projekat koji nema kraj. Dakle, nešto što nas inspiriše da menjamo stvari na bolje. Ćao! Bude, nešto došao. Što nas inspiriše da budemo bolji ljudi i da probamo da promenimo sve ono što može da se promeni oko nas u vezi sa našim zdravljem, sa zaštitom životne sredine i sa jednom institucijom koja se zove porodica. Filipe, reci mi, kada se rodila ideja Walking by the Earth, zajedno sa ćerkicama ili pre toga? Pre, mnogo pre. Shvatili smo da život naš ne predstavlja nešto ili neko vreme koje mi provodimo gde ne treba da pravimo probleme dodatne našoj prirodi, našoj planeti. Samo se realizovala kada su se pojavile ćerkice. Ne kažem da su one, da je njihova zasluga, ali zajedno smo uspeli da to uobličimo i kada smo to uobličili, naš dotadašnji način života, znači bez smeća u šumama, pored reke i tako dalje i ostale stvari u vezi zaštite životne sredine, kada su se one pojavile, mi smo tome trebali da damo neko ime, da bismo dali primer drugima, drugim porodicama i generalno svim ljudima na planeti. Bukvalno je to poenta. Nije samo edukacija, nego je primer. Često nas pitaju pa šta može pojedinac? Pa može, pogotovo ako je pojedinac porodica, odnosno porodica sačinjena od pojedinaca, pa onda se ta porodica trudi, pokaže drugim porodicama i tako smo mi u stvari tu našu ideju staru sigurno 20-30 godina, ja imam 40, uobličili u nešto što se sad zove hodanje po zemlji ili na engleskom walking by the earth. I tako pokušavamo da dopremo do ljudi koja je jedna sasvim obična porodica. Thank you.
It's savage and it's cruel and it shines like destruction. Comes in like a flood and it seems like religion. It's noble and it's brutal, it distorts and deranges. And it wrenches you up and you're left like a zombie. Slušate Šuma peva, sa mnom su danas Filip i Marija iz grupe Hodanje po zemlji. Marija, reci mi koliko je bilo teško preći na održivi način življenja i način življenja da ne ostavljate đubre, odnosno otisak, sa tri ćerke koje stalno treba nova garderoba, pelene, kreme, šta sve već ide sa dobijanjem deteta. Pa u suštini, mislim da koliko da. Je bio najteži taj trenutak koji ste izabrali zapravo da se oslobodite smeća. Pa to je pitanje koje mi se često postavlja u razgovoru sa mojim prijateljima i u okruženju gde se krećem. Kod nas je to nekako išlo makazama. Presečeno je. U smislu tom da smo mi, kada smo Filip i ja počeli da živimo zajedno, imali smo tu ideju da recikliramo, međutim ja sam u to vreme volela da obavljam kupovine i samim tim sam jedan puta mesečno radila te velike nabavke, kupovala uvek više nego što nam je bilo potrebno. I negde sam se tešila da je super stvar što ja eto recikliram i odvajam otpad. Međutim, sa znanjem i kretanjem na društvenim mrežama i širenjem te svoje svesti o značaju zaštite životne sredine i u stvari otpad koji je svuda oko nas, koliko ugrožava sve ono što mi dišemo, jedemo i pijemo, je doveo do toga da počnemo da smanjujemo količine otpada u našem domaćinstvu. To se u nekim slučajevima nije odnosilo na smanjenje, kao što, na primjer, jednokratne pelene. Sa prvom ćerkom smo koristili pampers pelene. Međutim, sa drugom ćerkom smo prešli na pelene koje su od bambusa. I to je na neki način bio taj prelaz. Su to one koje se peru ili ne? Ne. Nažalost, to su jednokratne pelene koje se ne peru. One takođe završavaju u kanti za đubre. Nismo znali da ćemo imati treće dete, pa nismo ulagali u višekratne pelene, ali eto, to je jedan moj greh iz prošlosti. Tako da, to je jedna stvar koja nije bila smanjena u našem domaćinstvu, ali sve ostalo u smislu kupovine namirnica u prodavnicama zdrave hrane, tamo gde smo mogli da sprečimo uzimanje kese, gde smo mogli da sprečimo kupovinu u ambalaži koja nije reciklabilna i tako dalje. Tu smo se maksimalno potrudili da svoje vreme organizujemo tako da smanjimo otpad koji proizvodimo i iz dana u dan radimo na tome, nismo ni mi savršeni normalno. Neki put zaista ne možete da izbegnete koliko god želeli.
prosto nemoguće je, ali zaista se trudimo da svaki dan sve više i više smanjimo otpad koji proizvodimo. Kako ste objasnili ćerkama koje su deca ne kupovinu igračaka, što pretpostavljam da izbegavate kupovinu plastike koja nam služi samo da se deca poigraju? I... Pa u suštini mi smo prvo babama i dedama zabranili da kupuju igračke. Da, to je ono što je bila od početka ideja. Kako su babe i dede to doživjeli? Teško su podneli. Teško su podneli, ali smo im rekli ako već kupujete, kupite nešto što je smisleno i nešto sa čim će se deca igrati duže vremena i nešto što će kasnije moći da se prosledi drugoj deci ili eventualno da se odnese u vrtić gde će se deca igrati sa tim igračkama. Tako da smo u samom startu, da kažem, sasekli taj vid bespotrebne kupovine. Čak smo par puta i vratili ovaj poklon koji smo dobili. Tako da, eto, malo smo, da kažem, ovaj, ekstremni po tom pitanju, ali negde smo odredili pravila ponašanja u našem domu i trudimo se maksimalno da se toga i pridržavamo. Nikad ne možete 100% da izgurate tu priču, ali generalno, kada vas ljudi shvate ozbiljno, onda i deluju u skladu sa tim. Filipe, reci mi, kako ljudi reaguju, okolina ili neki slučajni poznanici, poznanici poznanika na slavama? Evo sad ću da vam kažem. Ono čega ljudi najteže se odriču je komfor. E, taj komfor će nam doći glave ako ne budemo se malo pozabavili time. Zašto komfor? Mnogo je lakše baviti se, odnosno živeti život u komfornim uslovima. Imamo uslove za to, Srbija ima uslove za to, ali ako želimo da malo taj komfor smanjimo i pozabavimo se, na primjer, drvenim igračkama, umjesto plastičnim, ili igračkama koje priroda sama po sebi nudi, lakše ćemo i deci objasniti. To je bilo i vaše pitanje. Kako smo njima predočili tu i našu ideju? Pa nekako iz dana u dan pričajući i najstarija shvata i već se nervira zbog đubreta na autobuskoj stanici kad ide u školu i tako dalje. Tako da ta cela priča traje i taj proces našeg zero waste-a, odnosno low waste-a i dalje traje. Ne možemo još uvijek da se odreknemo đubreta jer i nemamo priliku da ga kupimo, da kupimo proizvode, igračke bez nereciklabilnih stvari kao što su kese, šta ja znam. Tako da ono čime se bavimo je edukacija naše dece na prvom mestu, a preko tih mreža društvenih, Facebooka i ostalih, pokušavamo da opremo i do ostalih. To je početak, to je ono što sad mi već radimo 2 godine. Ali ja moram da se nadovežem, nije u pitanju samo priča. Filip je verovatno to i mislio, ali nije glasno izgovorio. Mi svakodnevno radimo sa njima, baš pre neki dan smo imali sadnju lovor višnje. One su nam pomagale da pune tetrapake sa peskom, to je za njih bila savršena igrarija, uživale su sve vreme u tome, dakle ni u jednom trenutku nije nama predstavljalo napor da radimo sa njima, prosto pomagale su nam i uživale su u tome. Tako da taj dodir dece sa zemljom, sa peskom, sa lišćem, sa granjem, sa morem, sa rekom, šetnja, sve ono što podrazumeva direktan i bliski kontakt sa prirodom doprinosi tome da deca razvijaju svoje moždane ćelije i da se povezuju kao drveće. Isto tako. I da posle ne bacaju u prirodu stvari za koje znaju da tako je. Priroda neće prihvatiti. Sjetite se kad smo mi bili mali, šta smo imali od igračaka? Ne mnogo, imali smo. Samo od plastike ono što iz Rumunije donesu roditelji. Ja sam tako Vegeta stavio. I plastika, da. Tako da ne fali ni njima ništa. Как он, кисевый.
padam ja s mesta tam, kada posledem pad. Od srce me nasmejam, no vratnik nam. Grobnica što ne ja znam, pomina celve. Ne sme fini jedan za drug, oga ne teče, voda ne gori, neprijatelji sme najgolemi, za nas kasno je, počna vojna ta, nema vraćanje. Da beše ova film, seče flenta tam, Bigi ostavila. Scenite što vrede am, ja ima v kade. Odmah je izvegav, da znaje v kako. Ja izleče vrana tam, oga ne teče, voda ne gori, ne prijatelji sme najgolemi, za nas kasno je, počna vojna ta, nema vraćanje. Oga ne teče, voda ne gori, ne prijatelji sme najgolemi, za nas kasno je, počna vojna ta, nema vraćanje. Slušate Šuma peva, sa nama su Filip i Marija iz Hodanja po zemlji. I Filipe, reci mi, kako ti je palo na pamet da napraviš kombi, mislim, kad... Aha, krevet u kolima. Krevet u kolima. Pa ja sam mislio da je to moja neverovatno genijalna ideja. Kad ono? da to se niko nije sjetio, šalim se naravno. Pa ne znam, hteli smo da se otkačimo od... Masturizma. Od rizortova i tih soba na letovanju. Hteli smo da se približimo prirodi koliko je god to moguće. Čak smo i glampovali. To je izraz kada se kampuje. Glamurozno kampuje. Pa nam se ni to nije svidjelo. Hteli smo letovanje bez struje, bez vode. Raw varijanta. Da. Pa onda kao mala su nam deca, hajde da mi napravimo jedan smeštaj u kolima gde će ona, ako bude kiše, oluje, šta ti ja znam, moće spavati. Tako je nastala ideja o krevetu u kolima. Naš auto je dovoljno veliki i taj krevet koji sam ja malo po malo crtkao, smišljao, merio, je ispao kao neki omanji bračni krevet. I tako je ta prva godina krenula, plus šatore koje smo kupili i dodatnu kamp opremu. Krenula je vrlo neizvesno, vrlo teško, pogotovo putovanje na prvo odredište našeg divljeg kampovanja, bez struje i bez vode. Na kraju se završilo fenomenalno i mi smo sad potpuno navučeni na to. Gde je bilo prvo odredište? Pa prvo odredište je bilo ostrvo Limnos u Egejskom moru. Gde je zabranjeno kampovanje? Pa cijela Grčka brani kampovanje i nudizam, ali mi smo se malo informisali i shvatili da policija ne dira nikog ko je fin i kulturan, pogotovo kamper. I jednostavno smo se otisnuli na neku avanturu, nismo znali šta će biti. I ispalo je jako dobro, jer Grci kao nacija su nam bliski i vrlo su predusretljivi. Mi nismo nikog dirali, oni nisu dirali nas i naših mesec dana na moru pre dve godine je proteklo onako u učenju kako se živi bez struje i bez vode. E, kako se živi, Marija, bez struje i vode? I društvenih mreža, što je najgore. Da. Meni kao osobi koja je prije cele ove priče sa kampovanjem u divljini, bez struje i bez vode, bila obsesivno-kompulsivna sa čišćenjem kuće, ribanjem, pospremanjem, sve na svom mestu i tako dalje. Ovo je došlo kao jedna terapija koja je uspela. Tako da mogu da se pohvalim da sam izlečena. Ali ja bih se nadovezala na ovu priču. Mi smo i pre ideje o kampovanju bili vrlo često
ponukani da se bavimo putovanjima koje podrazumevaju bliski kontakt sa prirodom, pa smo godinama pre odlaska na Limnos pravili kombinaciju, dok smo dve godine smo pre Limnosa išli na to glampovanje u kamp koji je sa smeštaja. Ali smo to kombinovali sa putovanjem na planinu, pa smo tako popeli vrh Besna Kobila. Ja sam bila u 8. mesecu sa Žankom, Isidora, koja je najstarija i u tom trenutku imala 4 godine, sama ispešačila od planinarskog doma do vrha Besna Kobila, koji je na 1926 metara nadmorske visine. Magda je bila u nosilci na Filipovim grudima i to je na neki način bila prva velika pobeda, jer smo savladali jedan od najviših vrhova u Srbiji sa 3 dece, od toga jedna u stomaku. I na neki način to je meni bila inicijalna kapisla da se otisnem u tu priču sa kampovanjem, sa bliskim kontaktom sa prirodom i generalno bez struje, bez vode, fenomenalno. Jedino što smeta jeste jednokratna plastika, voda koju morate kupovati da biste imali da pijete. I u suštini to je to. Sudove smo prali u morskoj vodi sa ekološkim deterđentom. Tuširali smo se, kupali smo se sa slanom vodom, takođe sa ekološkim sredstvima, šamponima i tako dalje. Dakle, mislili smo na sve, a pritom u skladu sa celom tom pričom o custom made krevetu, kolima i kampovanju koje smo započeli, je išla ideja o Walking by the Earth, koja je podrazumevala da mi kao porodica možemo da budemo primer. To je ono što je Filip malo pre pomenuo, tako da od marta meseca, u stvari 2018. godine, ne, 2017. sad ne znam ni ja, nije ni važno, krenuli smo u tu avanturu koja se zove hodanje po zemlji i to, evo, i dan danas traje i tek smo u naletu. Gde planirate, imate neke planove? Pa, nažalost, još uvijek nismo počeli da planiramo, za nas je još uvijek rano. Januar je mjesec kada mi krećemo sa planovima, ali s obzirom da sad nije situacija da planiramo, imamo nekih drugih prečih obaveza koje moramo da završimo, vidjet ćemo, obavestit ćemo vas. Vi ste i čistili, je li tako, plaže tokom tog kampovanja? Jesmo, čistili smo plaže gdje god. Kako vam se čine grčke plaže? Jako loše. Kao i sve lošije. Sve oko nas. Nažalost, ono što najviše smeta onoj lepoti Grčkog mora, odnosno Egejskog mora, jeste mikroplastika. To je jedna pošast koja vlada svuda na svetu, verujem. Evo, baš sam juče pročitala da je u Rocky Mountains pala kiša. Malo, malo, i prošlo, i pre par meseci isto je. Tako da, eto ljudi, šta da vam kažem, mislim, krenulo je. Pa uopšte, mislim da turizam, koliko god ekonomski doprinosi nekoj zemlji, sa druge strane, ostavlja veliki otisak, naročito kada je Grčka u pitanju i ceo njihov taj take-away sistem koji su pokupili sa zapada. Tako da na njihovom ostrvu, ja ne znam ošte gde oni po ostravima odlažu tu silnu Mi smo to ispitali. Baš prošle godine smo išli na Viglu, to je najviši vrh na Limnosu, pošto je Limnos poprilično ravno ostrvo, odnosno samo brda su. Najviši vrh je, mislim, nešto oko 600 nešto metara nadmorske visine. Baš na tom putu ka najvišem vrhu je i njihova deponija, gde smo videli reciklažni centar. Dakle, tamo se odvaja plastika za reciklažu i to je verovatno neki vid transporta na kopno, što mnogo više košta, ali nije isključeno i to da se ta plastika negde spaljuje. Pošto imaju i, videli smo i termoelektranu na samom ostrvu, kontam da negde postoji deo otpada koji se sa te deponije izdvaja, ide na inceneraciju. Ne mogu da tvrdim 100%, ali po onome što smo videli sopstvenim očima, mislimo da je to pitanje, odnosno način kako rešavaju to pitanje. Gotta keep on.
rain comes down like tears, like tears. And the rain comes down like tears, like tears, like tears. Kada sam spremala emisiju, onda mi je izletao neki tekst, kako, što sam i znala, ali eto, tako izletao je, pa sam ja pomislila da vas pitam, jer niste u centru grada, ne živite, kako su ljudi koji žive bliže prirodi srećniji i mirniji, pa se vi osjećate mirnijim i srećnijim, izmešteni, ipak izmešteni u Umci, bliže prirodi. Da, da, osjećamo se, ja sam odrastao u jednom malom mestu, ovaj, blizu Beograda, i tamo je uvijek bio mir, pogotovo noću. E, to se promenilo, da, sad je buka i danju i noću, kao da smo u centru grada. Ne, stvarno? Da. Od čega, od kafića? Pa ne, od te neke saobraćajnice koja sad povezuje naš novi autoput, i postali smo, nismo više slepo crevo, sad smo crevo. Tako da, ali recimo ta priroda, ja tačno znam svaki put kada uđem u šumu ili na plažu, kada dođem na plažu, tačno osetim to olakšanje, pražnjenje. Kao da si skinuo nešto sa sebe. Kao da prolazi kroz glavu, ramena, noge i odlazi u zemlju. E, to je ono što ja osjećam u prirodi, to mi nedostaje u šumi, na primjer. Ali zato stalno bežimo, sad čak i iz prigradskog naselja, bežimo u divljinu, ako divljina uopšte postoji i dalje. I to nas čini mnogo zdravijim. Na svim tim kampovanjima smo, recimo, noću izolovani, nema svetla, beach bar se isprazni, svi odu kući u sobe, mi ostanemo sami i lečimo se zvezdama. To je naša kura svake godine. Stargazing, da, stargazing. Koliko je zapravo buka problem, ja isto to tek shvatim tako kad negde otputujem gde ništa više ne čuješ. Veliki problem, evo ja lično, ja sam Marija, ja imam problem sa bukom. Buka je izuzetno opasna stvar, ona deluje na centralni nervni sistem i čini čoveka rastrojenim i razdražljivim. I zato predlažem svima da kada god mogu, u bilo kom trenutku, izoluju sebe u tišinu. To je ono što je negde kvariša naše sreće trenutne, to je jedna stvar. Druga stvar jeste otpad koji se nalazi svuda, gde god da kročite. I pod zemljom, i to, boga mi, na jedno metar pod zemljom. To je ono što jako demorališe nas, koji, iako imamo mnogo pozitivne energije. Upravo je to bilo moje sledeće pitanje. Da, sa previše pozitivne energije, entuzijazma, želje, volje, snage, svi ti resursi se troše. Svi ti resursi u nekom momentu
ne mogu da kažem nestaju, ali svode se na neki minimum i onda vam je potrebno da se izolujete, da odete negde, a onda i kada odete negde susretnete se sa smetalištima, sa deponijama, sa jako ružnim scenama u šumama koje su oko nas. I pa to je neka vrsta buke. Tako je. Vizualne buke. Vizualna buka. Tako da, generalno, postoje ljudi koji imaju tu mogućnost da preseku to u svojoj vizualizaciji i u svom sluhu i da vide samo one stvari koje su lepe. Nažalost, ja to još uvek nisam uspela da izvedem. Nadam se da ću na neki način sebe da dovedem do tog stadijuma. Ne da oguglam, ne bih voljela da oguglam, ali voljela bih da na neki način primam to da manje. Da imaš odmak neke od toga, da. Malo manje emotivno, ali generalno da, priroda je nešto što nas leči. Tako da preporuka za Kosme, recimo Kosme je prelep, Kosme je magičan. Mada smo sad u pauzi dok su išli Chemical Brothers pričali o grčkim ostrovima i negde videli turizam kao ekološku propast. Tako da ja i sada kad preporučujem neko mesto imam tu uvek zadršku, da li sad to preporučiti, pa tamo neko da ode kolima, da ugazi travu, da ostavi đubre. Tačno tako. Ili ćutati, držati za sebe. Da, mi smo imali istu tu dilemu kada smo pokrenuli walking i kada smo pričali o tome šta ćemo deliti kao sadržaj na društvenim mrežama, onda je Filip rekao, ja molim te, nemoj kao da staviš, svi će sada idu tamo, ima da unište ono malo što je ostalo. Tako tamo da, možete da dođete, ali nemojte da pravite problem. Tako je, dakle, probajte gde god da odete, da budete svesni sebe i svog ekološkog otiska na ovoj planeti, to je možda neki najbolji savet koji možemo da vam damo. I to naučite vašu decu. Upravo. Da, recite mi kako deca se snalaze vaše u tom neostavljanju ekološkog otiska kada su sa društvom, kada su na rođendanima, jel prenose, jel imate vršnjačke edukacije među njima, jel prenose dalje svojim drugaricama? To najstarija ćerkica pominje primere kada skrene pažnju svojim drugarima, pošto sam joj lepo objasnio da nije njen posao da bude komunalni policajac, odnosno policajka, nego da jednostavno objasni zašto to nije dobro, koliko ona to može, a ona to odlično objašnjava svojim vršnjacima. Teško je naći tu crtu gde dete treba da stane. Tu svi moramo da se zaustavimo, da ne budemo agresivni, nego da pozovemo sistem koji još uvek možda ne reaguje pravovremeno, ali doći ćemo i do toga. Moramo doći do toga. A recite mi, kad skupljate to đubre, a skupljate ga vrlo često, to znam, koliko toga ode zaista na reciklažu, šta se sa njim događa ovde u Srbiji? Pa, realno činjenica je da svo to đubre koje se pronađe u prirodi je zaprljano i neupotrebljivo. Taj materijal nije podoban za reciklažu. Tako da je najveća verovatnoća da to završi ili na deponiji ili na spaljivanju. To su dve opcije. Malo toga zaista završi na reciklaži. Ali kada vi kao individua u svom domaćinstvu na izvoru, odnosno kao krajnji korisnik, razdvajate vaš otpad koji jeste reciklabilan, odnosno materijale koji jesu reciklabilni, onda je mnogo velika verovatnoća da to zaista ide na reciklažu. Jel pereš, recimo, flaše jogurta, jel pereš tetrapake kada... Tetrapake peremo onoliko koliko je potrebno da se skine taj sloj mleka da se ne bi stvarale bakterije i njega koristimo za sadnice. Dobro. Okay. Što se tiče flaša od jogurta, obično iskoristimo sve što je u flaši. Filip obično sipa malo vode pa istroši taj jogurt koji je ostao. Tako da, generalno, svuda u Evropi se pere, znam iz iskustva, u smislu pričala sam sa ljudima koji tamo žive i kako oni odlažu svoje reciklabilne materijale. Kod nas to nije slučaj, odnosno kažu nije neophodno da se pere, mada ja bih preporučila da sve flašice budu ispražnjene, odnosno sva ambalaža koja u sebi sadrži tečnost bude ispražnjena i ukoliko je mleko ili jogurt u pitanju, da se ipak malo ispere zbog stvaranja tih bakterija i tih loših mirisa koji se stvaraju u džaku koji vam služi za reciklabilne materijale. Je li kuvaš na ulju ili na masti? Kuvam na maslinovom ulju. Šta radiš sa uljem, kako to odlažeš? To mi je nekad veliki problem. Uvek stavim, mi ne pržimo hranu. Prženice? Prženice, da, ali prženice pržimo na masti.
Pa ne ostane nema. Oliže. Da, da, da. Da, inače ne bacamo hranu, to je jedno naše, još jedno naše pravilo u kući. Ono što je na stolu, to se jede i uvek se sprema onoliko klope koliko može da se pojede. Ja uvek spremam jedan puta nedeljno za narednu nedelju i zamrzam hranu i onda vadimo i klopamo to što sam spremala. Tako da zaista to jako... To je ušteda i vremena. Jest. I struje jest, i... Jest. Razne. Tako da jako malo hrane. Kad kažem jako malo, mislim da je to eventualno neki hleb koji je ostao pa se ubuđao, njega bacamo na kompost. Evo baš smo imali taj dan kad smo sadili te lovar višnje, ima i na našoj stranici, provalili smo da kompost koji nam stoji već 3 godine, koji nismo pipnuli, kada sam ga podigla sa vilama, ispod je bilo zilion glista. Mm. I ja sam se oduševila, bila sam presrećna. Tako da svi vi koji imate mogućnost da kompostirate, to je jedan onako vrlo human način da poštedite ovu planetu svog ekološkog. Mnogi ljudi imaju mogućnost da kompostiraju, ali ne znaju šta će posle sa tom zemljom, pa eto, mogu i da bace u park, mislim, zar ne? Da, možete da sadite cveće, možete da u tetrapake rasadite čeri koji će da vam bude na vašoj terasi, možete ukrasne biljke, možete čajeve, možete začine. Dakle, tetrapak može da vam bude stvar u kojoj ćete saditi šta god želite, kompost može da bude materija koju ćete koristiti za te sadnice. Tako da sve može da se iskoristi, samo čovjek treba da se malo bolje organizuje. Samo taj kompost mora da se pazi da se dobro ubuđa, razgradi, da se ne baca u parkove, onda će to skupljati štetočine i tako dalje. Znači mora dobro se razgradi. Mora da postane zemlja, apsolutno. I da se stavi na određeno mesto koje to odgovara. She pleases, 'cause she's happy on her own, and she picks up all the pieces. She's going home, baby. I'm home, I'm home, I'm home. Yeah, she's going home, baby. I'm home, I'm home, I'm home. So easy. Cause she hit it on her own. There's so much she can teach me. She's going home. Baby, I'm home, I'm home, I'm home. Yeah, she's going home. Baby, I'm home, I'm home, I'm home. Pored toga što su Marija i Filip, odnosno Walking by Earth, moji virtuelni Facebook prijatelji, saborci ekološki, pa sam želela još odavno da ih predstavim i da podelim sa vama, da oni podele sa vama svoje iskustva. Oni su, ono razlog zbog čega sam ih i pozvala danas baš, je inicijativa, odnosno ideja o pošumljavanju, pa izvolite da ja sad više ništa ne pričam. Marija, izvoli,
pošumljavanju čega, na koji način i sve ostalo. Ja ću da prepustim Filipu, pošto je to u stvari njegova ideja. U redu. Pa da, mi smo postali poznati po tome što skupljamo đubre svuda, worldwide. Ali onda sam shvatio da ne može da tome da ostane, da imam mnogo posla i video sam, na primer, ono što je moja moja želja da spasimo kestenove. Divlje kestenove svuda. Ja znam kako sam odrastao i da sam se uvijek igrao sa tim divljim kestenovima. Oni su sad bolesni i njihovo lečenje i zamena je jako, jako skupa. To Srbija ne može, ne znam da može i Amerika. Ima zamena za divlji kesten, može da se posadi njegova Ohio verzija iz Amerike. Ali da skratim priču, zašto sam došao, počelo je od kestena, onda sam shvatio da Srbiji fali još šume, normalno. I naša inicijativa, odnosno akcija, odnosno projekat se zove Drvo po drvo, sadi šumu. I Marija i ja smo krenuli time da se bavimo, tako što smo prvo sam ja smislio da ajde da pošumimo Umku, da živimo, da napravimo taj drvored već osušenih kestenova, pa onda su shvatili da to nije ništa, ajmo malo šire, kao što i vi radite, ajmo da sadimo šume. Šuma predstavlja bilo koji... Mi, nažalost, samo po gradu sadimo, ali nije ćemo se vama žalost, vrlo rado priključiti. Vi u gradu, mi na selu. To. To je simbioza koja mora da postoji. Srbija ima mnogo potrebe za šumom, trenutno pošumljenost je oko 30%, optimalna je oko 40%, tako sam učio nekad u školi i šta I znam? Dalje je isti procenat u pitanju. Trenutno se bavimo povezivanjem sistema, mislimo na državu i na grad i na sve sisteme koji mogu da pomognu i građana. Mi smo građani, obični ljudi, naša deca to gledaju i sistem mora da se uključi tako što će da se... Jer bez sistema tako nešto ne možemo ni da uradimo, jer tom sistemu te površine koje želimo da pošumimo i pripadaju. Tako je, ne možete da pošumite bilo gde, na bilo koje površine, da to moramo. Mi smo pružili ruku, sad čekamo sistem da pruži ruku nazad i da se pozdravimo i da nastavimo da radimo. Reci mi, koja ideja je da pošumite, koji deo bio? Pa, mi smo prvo hteli da pošumljavamo šumu Lipik koja se nalazi iznad naše kuće. To je katastar Rucka, jer je negde tu u našem komšiluku, jel, naša Čukarica, je Beograd, ja. Čukarica Beograd. Međutim, kada smo inicijalno kontaktirali gazdinstvo Beograd, odnosno mi smo išli preko sekretarijata za zaštitu životne sredine grada Beograda, njima smo poslali inicijalni mail, s obzirom da mi nismo udruženje i da nismo NGO u tom smislu, nismo registrovani, već smo samo građani koji žele da se uključe u to i da pomognu kako god mogu. Prosleđen je taj naš inicijalni dopis Šumskom gazdinstvu Beograd. Oni su bili oduševljeni našom idejom i mi smo skoro dobili odgovor od Šumskog gazdinstva Beograda, gde su oni rekli da će nas pozvati na njihove redovne akcije pošumljavanja, a to podrazumeva da je lokacija, odnosno sve lokacije moraju biti po njihovom planu pošumljavanja, što znači da negde kada bude došao taj trenutak da ćemo biti obavešteni o njihovom redovnom planu pošumljavanja, mi ćemo obavestiti javnost i svi građani koji budu želeli da učestvuju, tako da, je, moći će da se pojave i da prisustuju jednoj akciji pošumljavanja gde će dobiti sve informacije od predstavnika iz Šumskog gazdinstva Beograd, kako se to radi, zašto se to radi i tako dalje. Mi ćemo na neki način biti taj, da kažem, glas naroda koji će da proširi tu vest da se nešto dešava i da se ljudi pojave i da se odazovu u što većem broju, jer generalno naša ideja jeste da se taj procenat koji sada iznosi oko 30% pošumljenosti, a trebalo bi da bude 40% pošumljenosti, podigne za jako kratko vreme na taj nivo na kom bi trebalo da bude. I ujedno podizanje svesti o značaju šuma, šumskih sistema, vazduha koji se čisti preko naših šuma i drveća koje su svuda oko nas. Tako da Duboko je u stvari lokacija koja je na klizištu, to je najveće klizište u jugoistočnoj Evropi. To je jedan jako, jako osetljiv predeo koji teži ka urušavanju. Nažalost, tamo ima mnogo prostora gde je šuma posečena bespravno, gde se nalazi gomila i gomila đubreta
I negde smo se opredelili da to, s obzirom da je u našem najbližem komšiluku, koji je moguće pošumiti, bude prvi projekat koji ćemo sprovesti u delo zajedno sa Šumskim gazdinstvom Beograd. Da, to je bitno reći da zapravo šume imaju dva vlasnika u Srbiji, je li tako? Ili su, tako je. Ili je to... Pa većinski deo površina pod šumama pripada fizičkim licima, a manjinski deo, ne znam koliko tačno, zaboravio sam procenat, pripada Srbija šumama, Vojvodine šumama i nekada Kosovo i Metohije šumama. Sada oni nemaju, kako se to kaže, jurisdikciju, malo znate sami zašto. Uglavnom, mi želimo da princip zaživi, da ne bude to samo javna površina koja može se pošumi, nego možda neka vaša njiva koju nemate, ne možda je prevedete nameni, ako je njiva, hajde da je pošumimo. Da, imali smo primjer Stefana koji je sadio, sećate se, crvenolisne hrastove dole, ja mislim u okolini Čačka, bio nam je ovde čak i gost, koji je uzeo njivu, koja, koliko se sećam, čak nije bila ni nasledstvo, nego je kupio njivu, pa je namenio. Ali ono što je jako važno da se napomene, morate biti svesni toga da ta zemlja, ako je posjedujete, koju posjedujete, želeli biste da je namenite da bude šuma, mora da bude četvrta, peta ili šesta kategorija poljoprivrednog zemljišta ili pak po katastru trebalo bi da bude šuma. To su dva preduslova, odnosno jedan od preduslova koje bi trebalo to zemljište da ispuni da biste mogli da tražite zvanično od javnog preduzeća Srbije šume sadnice i da pošumite vašu zemlju. Eto. Tu takođe moramo da napomenemo da ponekad se desi da Srbija šume koje se nalaze u okolini Beograda i nemaju sadnice, jer verovatno daju suviše ili sade, ali Srbija šume koje su malo dalje imaju. Nismo još uvek kontaktirali sa instancama koje su van grada Beograda. Fokusirali smo se prvenstveno sada na ovu ideju sa namjerom da motivišemo ljude širom Srbije, da im pokažemo da je moguće da urade tako jednu divnu stvar, a to je da se povežu sa sistemom i da traže da se uključe u akcije pošumljavanja, jer sve što građani trebaju da urade da bi se uključili u akcije pošumljavanja jeste da pošumljavaju i to je to. Znači, pozvaćemo vas kada bude, kada budemo dobili poziv od Šumskog gazdinstva Beograd. I imaćete... Među vremenu pratite Walking by Earth. Jeste, mi ćemo izbacivati određene zanimljive informacije o šumama i svemu onome što bi bilo relevantno na tu temu. Umeđu vremenu pominjali ste i neke hrastove koje su sami... Da, ja moram tu da pohvalim našu drugaricu Zvezdanu Hrstoliku. Naime, cijela priča je vrlo, vrlo zanimljiva. Možda da pomenemo sve ljude koje ste angažovali naravno oko tog projekta. Cijela ideja je u stvari krenula od mene nekako spontano, jer mi smo prikupljali tetrapake za sadnice hrasta, koje u nekom momentu sam videla na društvenim mrežama da Zvezdana potražuje i mi smo skupljali te tetrapake i slali smo joj. I u jednom momentu sam pričala sa Draganom Katić iz Trash Hero Beograd, rekla sam, ja znaš šta, ja bih stvarno volila da mi pošumimo nešto, kao super strava, evo daću ti ja kontakt iz sekretarijata, pošalji mail pa da vidimo šta će da bude. Uglavnom, ja pošaljem taj mail, umeđu vremenu pitam šta se dešava sa hrastovima, šta planirate sa njima, pitam Zvezdanu, ona kaže pa bio je neki čovek koji je to hteo da sadi nešto, ali na kraju se sve to izjelovilo i mi sad ne znamo šta ćemo s tim hrastovima. Mi znamo šta ćemo i tako je nekako cijela ta priča počela da se kotrlja, onda si tu došla i ti, pored Trash Hero Beograd, Šuma peva, tu nam je Nikola Popović iz parlamenta Šumarskog fakulteta, on je prodekan student, onda tu nam je Zvezdana koja je sadila sa ljubavlju i negovala hrastove koje ćemo najverovatnije iskoristiti da posadimo kod nas na lokalu, u vrtiću i u dve škole. Pozvaćemo i tebe, Tea, da nam se pridružiš u tome. Tako da generalno radimo, bavimo se time, zaista dosta vremena provodimo u komunikaciji sa ljudima i trudimo se da sve to sprovedemo u delo. To nam je krajnji cilj.
Uskoro se priključila i Milja Vuković, koja da, nam je Milja, izvini, naš Milja, glas molim razuma, ona to sve jako lepo uobliči, ono što bismo mi hteli i svađali se, ona to vrlo lepo, kratko, jasno objasni da to... Milja, naša duša, da, ona je duša svega. Ima nas, ovaj, i to ide jako lepo, nije lako. Ima nas, ima i ima vas, drveća. Ima drveća. Samo se čeka, znači, sistem da nam da... prostor da gde ćemo moći da, posadimo, ili tako? Da nas pozove kada budu sadili, da nam pošalju informaciju, sadimo tu, tad i tad, dođite. Tako da mi čekamo doći. Sistem da se javi sa svojih hiljada i hiljade hrastova, trešnji, topola, a trenutno imamo naš mini fond od nekih 70 hrastova koje ćemo vrlo brzo da udomimo u vrtić, u školu i to će biti neka... ne znam nija šta, spomenik. Tražit ću vam jedan hrast i lično. Obavezno. Slušali ste Šuma peva, slušali ste divne ljude, pune entuzijazma, pune energije, koje stvarno treba nas više ovakvih da bismo nešto promenili u svakom polju. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost. Onog trenutka kad dobijete informaciju kad je pošumljavanje, javit ćete reći, Filip. Samo da kažem svima, čao svima, podržite nas, priključite se me, nismo mi najpametniji. Ćao, deco, voli vas tata, vidimo se. Hvala te, čao svima. Hvala.
Šuma peva. Sa Teom Nikolić. O prirodi i stramputicama. Ponedeljkom od 14 do 15. Samo na radio aparatu. Šuma peva.